Da će Bog da uskoro bude i 90. godina. U dobroj ste kondiciji, ovako lepo izgledate, a recite mi evo sada kada je zima, šta radite? Koji su vaši osnovni poslovi? Misliš šta radim ja? Da. Ja uvek sve sam do sada radila. I kopam, i sadim, i stoku gledam, i mrzem koze, sve ja mrzem. Imamo 7 koze, ja i sve ja mrzem. Siri, mleko, sve po kuću potrebe. I dovodem i sinove, unuci. Ovih dana pao je sneg i pogotovo ovde u toplom dolu bilo ga je oko 40 cm i selo je potpuno odsečeno od grada. Kako u tim slučajevima, kada se recimo tako desili, imate neku mogućnost da vam se i lekovi donesu i ono što je potrebno? Kad donesu, a inače lekari samo kad dođu nam daju, ništa drugo ne koristimo. Ali ja toliko ne koristim. Evo, danas je došao, hvala Bogu, je li tako? Danas je došao i predsjednik mesne zajednice Miljan Stojanović. Pokupio je dole iz grada podosta namirnica i vama je donio tako hleb, one potrepštine osnovne. Pa dobro, taj veče donesem i ne možemo upirati za svašta. Donesem. Dobro je kad ima mladih. Dobro, dobro. A, krasno, pa ja sa sina si živi. On se nije oženil, ali njemu nije lepo, a meni si lepo sa snijegom. Ali nekada, recimo, sada se opet, mi volimo da se vraćamo u prošlost i da pričamo kako je nekada bilo. Selo je bilo, i selo je danas jako lepo, ali nema mnogo ljudi u selu, ostali ste vi stariji. Sada ima ljudi, i malo je ljudi, bilo je svašta i oro tam na ulicu, tu baš igranka kad god. Nešto dobar dan, mi se svi skupimo tam i malo igranka i sve je bilo lepo. Čuvala se stoka, rekao ste mi danas imate 7 koza, je li tako, ali nekada je bilo sigurno mnogo i ovaca. Imamo 7 koza, imamo 4 konja. I čuvamo se s Gorana, ponad po drugo. A nekada kada vam je suprug bio sa vama, kako je tada bilo, koliko ste zemlje obrađivali, koliko ste grla stoke imali, kako je tada bilo? Pa ovdje, ne znam koliko smo imali, imali smo ovdje, čuvali smo se. A nama i njivu imam, dole imamo jednu njivu ispod mosa, mi ju sa kosima, a nekad sam ju kopala sve. Zaimam se sa žene pa kopamo, a evo nam imamo suprotiva crkvu, njivu. Nju si radimo i sa kopamo, sadimo sve. Ali uglavnom bilo je stočarstvo zastupljeno, je li tako? Pa jeste, bilo je sve, smo imali stoku, smo se sve čuvali. Živjeli ste od stoke, stoka je vama davala, vi ste njoj davali, tako uzajemno. Sad stoku živimo i sad si koze čuvamo, imamo stalno sve. Imamo mleko, imamo sirinje, imamo jareta, da se sama kad bilo poviše.